Zdravo. Vi ste preokret po prvim običajima. A kome se plašte, kakav je osjećaj? Još uvek te voleo, još uvek te umoram kao i da sad. Ići će Boris i naravno Lela. Borise, krenite. A vi, Lela, možete krenite. Dobro. A tako da, jako bi nešto dobiti. Svakom je palo, a kako oni kažu, a u trećem delu kažeš kljuc, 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 kljuca. A ono što se onda tvorac je zgodno i zaista dobra dela sećanja. Vidimo se sutra na igre. Može? Može. Možete krenuti.